1. avgusta imamo Sašu Kovačevića, cena ulaznice je 800 dinara u pretprodaji, 1000 dinara je na dan koncerta, koncert će takođe biti ovde na maloj sceni. Posle toga krećemo od 7. do 10. avgusta Međunarodni folklorni festival na Omlinskom stadionu, kao što je bio prethodne godine, da kažemo za naše sugrađane, ulaz je besplatan. Znači, ove godine za Međunarodni folklorni festival ulaz je besplatan, pa neka dođu na folklorni festival, neka pogledaju, imamo gosti iz Meksika, sa Kipra, iz Grčke, imamo naš ansambal, ansambal iz Indije, tako da verujem da će naši sugrađani moći da uživaju u čarima folklora. Posle toga imamo besplatne bioskopske projekcije, 2 crtena filma, jedan domaći film za tinejdžere, imamo radionicu krajem avgusta meseca, imamo koncert klasične muzike i zaista mislim da je što se Doma kulture sasvim zadovoljavajuće Pirotsko leto.